I posima ljudi, ovdje vam danas ćemo snimati Granny. Znači ljudi, nastavljamo s Granny. Ubacili smo Teddya, ali on neće da voli Slenderinu. Zašto? Ajde sad, molim te. Neće. Ajmo opet da pokušamo ovdje pored. Ne. Ne možete. Bacit ćemo nam iza svaki. What the fuck, šta je ovo? Ne znam šta je ovo bilo. Nešto mi se zakočio telefon. Okej. Imamo deo puške, pićemo odavde. Šta je sad ovo? Ovdje nisam još. Pa, bre, neću da te čekam pola sata. Sad i ti. Neću da se predam bez borbe. Tražim se. Yeah. Ne znam. Ovdje je čekić. Uzet ćemo ga za svaki slučaj. Čekić. A ne znam gdje sam vidio ono od bunara. Ne sjećam se. Možda ovdje. Nope. Gdje sam vidio? Slenderinu što se ne pojavio, još mamić tu nije poklonila. Gdje je, brate? Ne znam. Stvarno ne znam. A tamo se ne osuđujem da idem. Možda i krenem. Granny se odbagovala. Jeli? Nije. Jel tako? Jel nije? Jel jeste? Ljudi! Granny se odbagovala. Ajde ponovo da probam da je zabagujemo. Uspemo. Onda sreća naša. Hajde, molim te, Granny, zabaguj se, molim te. Please. Brzo, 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 bre. Brzo, brzo, brzo. Fuck, bre. Odrezat će mi glavu. Oh, shit. Fuck you, Granny. Bitch. To je bilo to što se tiče ove epizode. Ako ste uživali, bacite like. A ako niste, bacite slobodno dislike. Ja ne mogu da verujem. Znači, bukvalno ne mogu da verujem, ljudi. Dobro, vidimo se.